imamo tri lekara koji su trenutno na specijalizaciji. Imamo još neke ljude na koje možemo da se u budućem periodu možda oslonimo, ali to je sve manje ili više neizvesno, pa probat ćemo da tu situaciju otklonimo. U ovom trenutku smo upoznali ministarstvo. U ranim periodima smo imali konkretne razgovore sa kabinetom, ali radi se o periodu mart-april, tako da ni oni ne mogu iz Beograda da nam ponude neko konkretno i efikasnije rešenje. Znači, mi imamo savete šta, kako i gde. Pokušavamo da nađemo neko rešenje na lokalu, da angažujemo ljude koji su voljni da rade dopunski, da im eventualno ponudimo da pređu u opštu bolnicu Pirot, ali u ovom trenutku je ovako kako sam prezentovao, a potrudit ćemo se da se ta realnost promeni u što bližem periodu, pa vidjet ćemo kako će da nam ide. Normalno da nismo srećni zbog toga i to nije ničija volja ili želja, jednostavno splet okolnosti koji se desio, a naše je da plivamo u situaciju u kojoj smo se zatekli i da probamo da nađemo najbolje moguće rešenje. Ja molim sugrađane da imaju razumevanje za ovu situaciju, znači da ne traže krivice i da ne traže odgovorne, jer teško ćemo doći do utvrđivanja precizne odgovornosti, znači ako želimo time da se bavimo, nemoguće je to uraditi na jednostavan i na prost način. Treba uraditi jednu opsežnu analizu da bi se baš nacrtalo kod šta je odgovoran, jer nije to tako jednostavno. Naš zadatak je da mi probamo da nađemo rešenje. I tu nam treba podrška svih.